Više od 100 jagodinskih volontera iz dana u dan je angažovano na raspodeli humanitarne pomoći, odnosno paketa sa životnim namirnicama i higijenskim sredstvima osobama starijim od 65 godina u organizaciji Skupštine grada Jagodine i Centra za socijalni rad, koji šalju glasnu poruku i poziv sugrađanima da budu strpljivi jer ima sasvim dovoljno paketa za sve. Osmog dana, od kako je krenula podela pomoći, jagodinski volonteri obišli su meštane sela Bukovče, Ribnik, Sijokovac, Deonica i Crnče. Planiramo da danas podelimo više stotina paketa, uglavnom će to biti penzionerima u selima. Ovi paketi sadrže program prehrane i program hemije i imaju negde preko 10 kilograma i dovoljno je nekoliko dana da jedna porodica ima određene namirnice koje su neophodne. Ono što treba reći da ćemo nastaviti sa ovom podelom i da ćemo preko 2000 paketa podeliti do kraja ove nedelje. Svi oni koji nisu dobili ovaj paket, a imaju potrebu za njim, molimo da budu strpljivi. Svi resursi grada su uplošljeni da bi se što pre ova podela izvršila. Radimo sve ono što nam dozvoljava vreme, koje nam dozvoljava uredba o kretanju. Zaposleni smo, 100 volontera je svakodnevno na terenu. Hvala njima zato što zaista su vredni, zato što rade svakog dana i zato što nikada ne pitaju do kada je radno vreme. Znamo jedino eto da moramo do 5 da se vratimo kući. Ono što je važno reći za naš grad jeste informacija da je jedno lice inficirano koronavirusom. To lice ima samo prebivalište u ličnoj karti u Jagodini. Inače, ona je boravila duži vremenski period u Italiji. Kada je prešlo granicu, urađena je analiza, potvrđeno je da je zaražen i odmah je otišlo na infektivno udelenje u Ćupriju. Tako da građani znaju i da budu obavešteni da lice koje se sad trenutno nalazi na infektivnom udelenju u Ćupriji nije imalo kontakta sa građanima Jagodine. Ni veoma hladno vreme ovih dana ne može da utiče na volontere. Oni sa mnogo entuzijazma dolaze i do najudaljenijih jagodinskih sela. Sa najstarijim razgovorom kako žive, šta rade, da ne izlaze ovih dana i to super, za sad je sve kako treba. Najviše sam voljela da počnem ovo da radim da bih pomagala ljudima, jer stvarno postoje ljudi koji su baš teško žive i volim da pričam sa ljudima, uglavnom ljudi dosta boluju od mnogih bolesti, takođe vole kada su sami da dođe neko da ih poseti, da vide kako su, da porazgovaraju sa nekim, tako da to koliko i njima prija, toliko i prija i meni. Puno nam znači što možemo da im učinimo pre svega, jer su stvarno znači nemoćni u ovoj znači teškoj situaciji. Da, još po ovom hladnom vremenu, po snegu, nisu mogućnosti da izađu iz kuće i jako nam znači što možemo da im bar koliko toliko pomognemo. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo iz socijalnog, da vam uručimo pakete. Kako ste vi? Dobro sam, dobro, begam u kuću. Dobro, vi nemojte malo da izlazite. Malo čuvam stoku više pa moram da izađem da god se u toku. Stari meštani jagodinskih sela se, kažu, striktno pridržavaju svega što je propisano, isključivo se kreću u krugu svojih dvorišta. Ja sam oba kuka operisala, pritisak, sama živim, eto vidite da je tu. Hvala puno. Kako provodite ovo vreme iz ova? Eto, u kuću. Završim posao oko stoku i posu kuću. Da ću na drugu mesto. Niti mogu da idem nešto da kupim, neko ko prođe tu da mi uzme prodavnicu gore i to je. Sami smo izolovani, ne idemo ni po penziju, ni nigde. Kako neće, sine, pa kako neće, pa kako neće, ja nemam nikako još ni penziju, nemam pravo na penziju, muč to što prima nešto malo tako. Hvala gradu, hvala predsjedniku, gradonačelniku, kako da kažem. Mi se sekiramo, kako ćemo da prođemo. Sve narod, ne samo mi. Moramo da ispoštujemo. I pridržavamo se svega, kako nam je to rečeno, na radiju, na televiziji i tako dalje. Od početka ja sam isto nisam izlazio. Ja volim da vozim bicikl, ali sad bicikla slobodno, ne vozim uopšte. Znači, kako provodite vreme? Pa to malo posle imam oko stoku, imam dosta stoku i uglavnom sam kući. Znači televizor gledam i radio slušam stalno.
opasna ova bolest, jeste opasna. Mnogo vam hvala što ste nas posetili, jer nas imamo decu, daleko su deca, sad je ovo samo Bog neka poživi svakoga i nek nam da zdravlje i ovo da prođe ova oluja, pa da budemo opet kao što smo bili, da ne zavisimo od nikoga, da sadimo bašticu, da radimo, da tako da se krećemo. Mi smo iz Centra za socijalni rad. Doneli smo pakete hrane, pakete higijene i jedan prašak. Super, super. Ja to sam čula na radio, ja televizor mi ne radi, na radio da priču sve i svašta, a super ste se odazvali. Bog, super i odlično. Hvala vam puno, mi smo stari, sam ja i čovek. Deca, kuda sa tri čerke imam, sami idemo za leba, kupimo i... Eto, ja imam masu, ja da vidiš kako govorim. Hvala vam puno, mnogo smo zahvalni svima vama i vama omladina i sve. Lepo je, pomoći ko ne može da izađe, eto ne može da izađemo, ne može da modemo. Nema mlađi, to sve otišlo se. Stari ostali tako. Super je. Super. Ne izlazim nigde da idem. Nigde. Kažite mi, da li vam je još nešto potrebno u narednom periodu? Još hrane, lekova? Pa ne, treba mi za sad ništa. Ako zatreba će, tražimo. Podela pomoći starim i socijalno ugroženim licima u Jagodini i ovdašnjim selima vršit će se i narednih dana.